Samo malo! Ne znam kako se zove taj kad te pozove. Tolerantu jedan mali. Pusti me. Nikad te neću pustiti. Ne trpjeću te do kraja vijaviti. Nećemo to govoriti, nećeš mi to govoriti. Nećeš ni ti priču s Markom u drugim ribama. Ali to je apsolutno bizaran razlog da ti meni ono spominješ. A zašto još potrebno to da radiš? Ti hoćeš svađe. Hoćeš kada? Ja hoću svađe. Deki, hoćeš. E pa šta pričaš? Dene. Pa šta pričaš? Deki. Mojću. Kako se... Samo što me radiš što neku strast što imamo. Inače ovako... Okej, okay, završeno. Oni, da, vidimo se ujutru u 7. Lepo ti je rekao šta kako bi napolju prošao. Ne možeš sad na taj način pričati. A koji je tijela svoj? Ne možeš na taj način, rekao sam, više mene nervira. Što sam ti napravio, eto? Šta sam napravio? Zato što si, eto, svaka ti čas. I opet kad njim isto spominješ. Gdje? Isto spominješ ovo sad kad bok tako. Ti si spominješ, nisi spomenuo opet. Isto spominješ. Eto, vi ćeš jedan čekan da dođem ovo. Ja rekao to. Da, ti rekao sam. Ne kažem da sam to rekla ovdje zato što si ti rekao Marko Markoviću za to ribu. Nisam, on je meni to znam. A kako si došao na tu temu? Zato što ja dobro znam tu cu. Baš dobro znam. Kako si? Ali neću mi da ti spominjem. Ko je ta cu? Ajde dođemo sedmo, dođi. Neću ovdje. Dođi, idemo da sedemo. Možemo ovdje pričati. Ne hoću da sedemo tamo, ljudi, lepo, boli me s tomu. Ba sam ljudi. Dobro, dođi vamo, idemo sedemo tamo, ajde. Smirujem se. Dobro, dođi vamo da sedemo lepo. Ne mogu tako da sedim. Dobro, ne moraš. Onda ću da ti sedem na glavu. A dođi da mi mogla se spredan. Pa nije spredan, jebiga nije. Pri tom on je meni napadao u alkoholisanom stanju u zadušci dvako stanju. Ne, kurva sam u hladnu dupu, ima tekstu jedan. Kurva sam još... A došao sam...